Šta je sada najaktuelnije kada reč o radovima u voćnjaku? Vremenske prilike jako pogoduju za radove u voćnjaku, tako da svi one, naši proizvođači koji nisu uradili rezidbu, ovo je idealno vreme da privrše sa rezidbom. Nakon rezidbe odmah mogu da urade i đubrenje i naravno nakon đubrenja i tu plitku obradu zemljišta. Međutim, palo je dosta i snega i kiše, tako da sa plićom obradom će verovatno da nešto kasnije biće kasnije završena, ali znači obavezno rezidbu uraditi za desetak dana, u stvari neće biti do kraja marta, jer vidite da su temperature dnevne porasle, tako da će toplo vreme i izmamiti voćke. Za sve naše, znači, višnjare, ovde smo trenutno u jednom lepom višnjaru, lepo uređenom, gde se redovno primenjuju sve naše agrotehničke i pomotehničke mere, sve one koje smo savjetovali, tako da on dobro i rađa svake godine. Tako da ovaj proizvođač, evo upravo, je završio sa rezidbom i sa iznošenjem grana iz višnjara. Naravno, savjet za sve voćare, sve orezane grane iz svojih voćnjaka treba izneti van voćnjaka i spaliti ih kako ne bi došlo do širenja zaraza i raznih bolesti. A što se tiče same rezidbe višnje i svih koštičavih voćnih vrsta, obavezno ukloniti sve suve, tanke, bolesne grane, grane koje su donele rod, naravno one grane koje rastu unutar krošnje, grane koje se ukrštaju, vodopije, sve one grane, znači, koje se nalaze unutar krošnje, koje će, kada bude krenula vegetacija, smanjivati i provetravanje i osunčavanje krošnje, sve to treba orezati i izneti iz zasada. Još jedna jako bitna stvar kod rezidbe, sve veće preseke koje proizvođač napravi na granama, obavezno treba premazati kalemarskim voskom, jer su to ulazna vrata za razne patogene. Spomenuli ste da je neophodno nađubriti voćke. Šta primeniti od agrotehnike? Za đubrenje voćnjaka obavezno koristiti, znači, prihranu, kao i kod ratarskih useva, prihranu voćnjaka raditi, znači, do kraja marta azotnim đubrivima. Preporučujemo kan đubrivo, jer se jako dobro pokazalo na našem području, znači azotno đubrivo kan, obavezno ga i uneti plićom obradom u zemljište kako bi biljka mogla da ga koristi, da bude na raspolaganju. Savetujemo i prihranu u dva navrata. Tu neku količinu ili normu đubrenja koja je propisana našom preporukom, ako je rađena agrohemijska analiza zemljišta, ne treba uneti sada odmah pre kretanja vegetacije odjednom, nego polovinu ili dve trećine te norme treba uneti sada neposredno pred kretanja vegetacije, a ostatak te norme pred cvetanje ili za 20-ak do mesec dana kasnije. Moram da vas pitam, s obzirom da je bila jako topla zima, relativno topla, da bome, da li ima bolesti u voćnjaku? Pominjena je kruškina buva, ako se ne varam. Tako je. Naša služba radi prognozno izveštajni i taj učestvuje u prognozno izveštajnom sistemu gde je pokrivena cela Srbija, tako da pratimo određene patogene i bolesti i štetočine, tako da je bilo pojave i naravno blaga zima obećava i pojavu bolesti i štetočina, tako da je savet za naše proizvođače da sve ono što bude neuobičajeno na njihovim parcelama obavezno se jave u našu službu. I ono prolećno prskanje, sada što vi savjetujete, ako se ne varam, uljem, bakarnim preparatima. Tako je. Preparati na bazi bakra, znači nakon rezidbe, preparati na bazi bakra, đubrenje, plića obrada i to su ti neki prolećni radovi sa kojima završavamo sa voćnjakom i čekamo, znači, neke naradne fenofaze i naravno pratimo razvoj i biljaka i tu možemo, znači, isto neke korektivne i mere i prihrane i đubriva i zaštite da radimo.